A ovo je Zlatiborska Viagra. Ne znam. Ne znam. Evo ovdje imate još nešto. Pa ćemo napitam. Šta je ovo? Švinski biftek. Švinjski biftek. O, meka. A, dobro, dobro. Valja. Kako se zove? Biftek. Biftak. Ja pitam kako ti zove? Milenko. Milanko, drago mi je. Ja sam... Ovo je... Domaća kobasica. Isto kobasica. Kako drugačija. Ovo ovčija stelja. Ovčija stelja. Ne znam, nisam probala. Ovčija stelja. Ovčija. Šta kako da jede ovo? Samo ovako ili sa nešto? Tako da jedeš. Samo ovako da jede. A ovo je Zlatiborska Viagra. Ne znam. Ne znam. Hvala, ne mogu više. Dosta, baš hvala. Možda ovo bolje mislim sa, kako kaže, rakija. Ti joj prenesi. Ona, rakija. Ona, fino. Ovca. Dobro.